Pozdrav gari, ovo Tyler ponovo s vama u novoj epizodi o Warcraftu. Društvo možda bi duže vreme nije bilo, ali bože moj, pa leto je, mnogo se više vremena provodi napolju nego unutar kuće, za kompjuterima, posebno u svetu Warcrafta. Naravno, znate, a zdravo je malo napraviti pauzu. Mislim, generalno nisam napravio pauzu, subscription mi je i dalje aktivan, jednostavno, da kažem, malo manje igram i malo manje provodim vremena za računarom, ali oto potu. A da, kao što sami naslov kaže, danas ćemo da pričamo o patchu 8.2 i nešto da kažem malo našire njega i van malo njega. A mislim, sama poenta će se odnositi šta je ovaj patch sve doneo u Warcraftu, a kakve su da kažem neke moje, kako su moje očekivanja bila, šta mi se tu zapravo sviđa i da kažem, iskažem neko svoje trenutno mišljenje. Kao što sami znate, ovo je dakle patch Rise of Azshara, koji je, da kažem, stvarno je epic. Mislim, sama dešavanja, videli ste sami cinematic koji je izašao. Mislim, jednostavno, samo kad pogledate cinematic, dođe vam do momenta, pa ja moram ovo da igram, jednostavno, pogotovo ako znate nešto malo lore Warcrafta. Mi smo dobili stvarno puno novih stvari ovde, ne znam koju pre da počnem da pričam, pa se zapravo napravio jednu malu tezicu, da ne bih preskočio nešto od svega toga. Nisam teo pred izbacim video klip jer sam prvenstveno želeo da prođem malo kroz te nove zone koje smo dobili, da vidim šta se zapravo sve to desilo, jer samim tim samo ću tako iskazati neke moje, da kažem, emocije prema tom patchu, neko iskustvo kroz šta sam prošao, šta bi volio da se promijeni, šta bi volio da ostane isto, šta mi se sviđa, a šta ne. Tako da, ajde da počnemo. Znači, pre svega počet ćemo, dakle imamo te neke sve, da kažem, te major promjene. Imamo Heart of Azeroth sistem. Ovako, kao što znate, mi smo dakle na početku Battle for Azerotha dobili Azerite, znači Head, Shoulders i Chest, na koji možemo dakle da menjamo različite stvari. Nešto poput glifova, nešto poput starih weapona legendary koji smo koristili dakle u Legionu, artifact weapona. To je okej, ali imali smo dakle i nek na koji nismo mogli da radimo nikakav custom size, što je zapravo po meni bila jako velika glupost, zar nisu mogli jednostavno da, ne znam, da zadrže weapone, da promene priču, manje više. Sada, znači, promenom tih azerita dobili smo mix tih artifact weapona i ovog neka, gde zapravo možemo da izaberemo određene spellove kroz određene, naravno, kada levelujemo svoj nek, da dobijemo dakle određene bonuse. Znači, to je isto, znači, kompletno ista priča kao u artifaktu koju smo imali, s tim što je dakle kada smo imali artifakt i popunjavanje onih, da kažem, poena ili talenata ili kako već ih nazovem, kako je god vama draže. Nismo dobili na početku, ovo dobijamo dakle na 8.2 patchu, mislim, ovo je patch, evo sad će još malo mjesec i pol dana i mi smo u Battle for Azeroth već godinu dana. Mislim, to nije malo, mislim, jedna ekspanzija u prosjeku traje 2 godine. Nego to neka bude nešto za drugi put. Ok, što se tiče tog sistema, recimo, pa sad mi se sviđa, mogu da kažem sad mi se sviđa, sad imamo dobar custom size, znači imamo Azerite armor, znači kompletno, znači head, shoulders i chest, koji možemo dakle da konfigurišemo onako kako nam odgovara. Sad imamo dakle ove Azerite traite, tako da vam i daje neku malo veću inspiraciju za grindovanje. Dok ono je bilo ono, levelujem nek, dobijem neki item level na taj nek i to je to, ništa spektakularno. Ovo je sad, da kažem, već malo bolja priča i malo više igrivosti je unelo u ceo taj sistem. Ok, još jedna glavna stvar, mislim, ima stvarno puno glavnih stvari, ne znamo odakle ni pre da počnem, trudit ću da ovaj video ne bude previše dug. Imamo dve nove zone, znači imamo Nažatar i imamo Mekagon. Nažatar je zapravo, da kažem, dom Nage, dok je Mekagon, da kažem, dom Goblina i Gnoma, ili možda se nisam dovoljno informisao. U principu, ove dve zone su takve stvarno fantastične, a Nažatar je jako lepa, ali mogu da kažem da trenutno se stvarno muči sa svojim Shadow Priestom, jer gde god uradim, šta god uradim, na meni ide brdo mobova koji mi stvarno treba vremena da ih ubijem. Mislim, ono, da se ne ložimo, stvarno je prenatrpana. A što se tiče Mekagona, Mekagon dakle je dobar, sviđa mi se, deluje kao neki auto-otpad, ali ok, baš onako živopisan i mogu da vam kažem da je jako bogat sa PvP-om, znači i čak i, jer to su sad trenutno glavne zone, svi ljudi grinduju sve moguće u tim zonama, jer mi smo zapravo u tim zonama dobili određeni armor koji možemo dakle da boostujemo. Naravno, ja nisam bio jedan od interesenata da jurim taj armor, jer znate, ipak dobili smo dakle dve nove
reputacije koje moramo da odradimo, koje moramo da dođemo do Exalted, mislim, ne moramo, možemo i na Revere da ovaj požemo, dakle, da budemo Exalted, i dobili smo, dakle, brdo grinda, što trebamo, dakle, da obavimo. Neko moje mišljenje o ovim zonama je fantastično, mada ipak mislim da su trebali ove zone na početku da budu takođe, jer nekako to bi stvorilo živopisan sistem igre. Kako živopisan? Mi smo, dakle, dobili Zandavar i, da kažem, Broken Ice, a Zandavar i ovaj, kako se zove, bože, na vrh mi jezika. Ok, zona Aljance. Ali, još uvijek tu nešto nedostajalo. Kao da nije bilo potpuno. E sad, dobijenjem ovih dve zona, mi jesmo dobili dakle dodatne stvari koje moramo da odradimo, ali mogu su da nam pruže bar neki deo da možemo da iščekamo da će se pojaviti. Odnosno, da budem iskren, mi smo stvarno sve stvari koje su bile potrebne uradili na Zandavaru i na čeki, kako se zove, znači, evo, iznervirao sam se stvarno. Da, kulti ras, eto, bože, nema, malo sam otišao iz sveta Warcraft i već sam počet zaboravljam određene stvari. Generalno, Warcraft sada mi nekako izgleda malo više potpun nego što je bio. Znate, na samom launchu delovo je kao da nije potpun, kao uradili smo ovu ekspanziju, dodali smo neke osnovne stvari, ajde pustite što pre samo da krenem pa ćemo da popunjavamo rupe vremenom. Ono, ali to ću se čuvati za kraj neko svoje konačno mišljenje o svemu tome. Ok, znači to su nove zone, dobili smo dakle novi raid, zove se Ažara Eternal Palata, i dobili smo Mega Dungeon koji je Mechagon. Ne, sad, što se tiče dakle ovog samog raida, raid je, znači, fantastičan, gledao sam malo na PTR-u i na YouTube-u kako ljudi rade i šta se tu sve zapravo dešava, i sa svojim guildom sam počeo da vršim neke regrutacije, jer počeli smo da vodimo priču o tome da krenemo malo da rajdujemo, bar koliko toliko ili nešto casual, da vidimo kako će to da ide. Iako to, da kažem, nije bio deo priče naše guilda, ali jednostavno priča Warcrafta nas je ponela dotle. Rajd mi se jako sviđa, mnogo mi je, da kažem, interesantnije od prvog rajda, recimo, koji je bio u drugi, mi je bio nekako dosadan rajd, ostale rajdove nisam ni želeo da jednostavno gledam. Mislim, posmatrao sam ih, igrao sam ih, mislim da ovaj rajd sa Jainom koji je poslednji, nije on bio toliko loš. Dazara Or, ali opet, Blizzard zna mnogo bolje uraditi te stvari. Jednostavno zna, zašto nije uradio, postavite pitanje zašto. Ovaj raid je fantastičan, a Mechagon instanca je zapravo velika instanca, da kažemo dungeon, koji sadrži, čini mi se, 8 ili 9 bossova. I item level će biti na nivou mitika, na nivou rajdovanja. Tako da imamo šta da radimo, čak i za one igrače koji ne vole rajdovanje, koji vole da rade dungeon i to. Mada opet, posmatrujući nešto iz Legiona, koji je patch recimo donao 7.2 i 8.2, mi smo imali mnogo veći spektar izbora. Mogu su, recimo, umjesto neko moje mišljenje, umjesto Mechagona, dungeona, mogu su da donesu jednostavno jedan mali Mechagon dungeon i vremenom da dodaju još dva isto klasična dungeona koji su obične veličine kao i svi ostali, znači koji imaju od 3 do 5 bossa. Nekako, znate, kada dobijete malo više kontenta, ti dungeoni su zapravo, da kažem, jesu deo kontenta, kada ih malo više dobijemo, imamo veću želju za istraživanjem i za radom, za progresom. Nekako, jer, pazite, ovaj patch će trajati jako dugo, mislim će trajati sigurno nekih 7-8, možda 9 mjeseci, do sledećeg godina, otprilike možda prima marta, posle toga nas sigurno očekuje patch 8.2.5 i nakon toga, mislim da li će ići na 8.3.0, možda hoće, nisam siguran, ali posle toga očekujem novu ekspanziju, ljudi. Uskoro će verovatno biti neke najave, mada spremam jednu temu da popričam o tome. Ok, dakle, to što se tiče dungeona Mechagon i novog rajda, gde ćemo, naravno, da se borimo sa Azarom, da je pobedimo, naravno, u njenim planovima. Naravno, tu sad ima, dobili smo i da otključamo, dakle, Flying, treba da radimo Pathfinder 2, ja sam posmatrao svi Pathfinder, mislim da neke sitnice nisam uradio Pathfinder u prvom delu. U ovom drugom delu, mislim, generalno jeste lakše od prvog dela, ali postoje neke stvari koje, dakle, morate ispuniti, neke norme kako biste leteli i na Kutirasu, i na Zandalaru, i na Mechagonu, i na Najdaru, mislim, daj na Najdaru. Dobili smo onda nastavak, znači, dakle, war kampanje, generalno imat ćemo, dakle, novi questline koji sam ja odradio za sada, na jednom karakteru, koji treba da uradimo na drugom, jer jednostavno držim bounce na njih dvoje. I
Quest Line kao Quest Line delimično jeste zanimljivo. Imamo dakle zanimljive te neke spotove sa svojim likom kada radimo. Lepa je priča. I jako ta priča, da kažem, u jednom trenutku nije nekako povezana sa nekim stvarima, ali još uvijek je dobra priča. Mislim, kada se radi o Ažari, Ažari je zapravo jedan jako veliki utjecaj u Warcraftu. I on je jako bitan lik. Možda nije bitan lik kao što je bio Lidijan, ili možda, naravno, Arthas nije toliko bitna, ali ima jednu veliku ulogu sa Nagu. Jer znate, u TBC-u kada se spominjava Lidijan, spominjava se dakle i Naga i ostali. E sad, dobili smo dakle također nešto novo od Armora što se tiče Gnoma i Taurena, dobili su neki svoj armor setove. E sad, ono što sam ja želio još da dodam, sad ću da pogledam, dobili smo nešto novo na samom polju PvP-a, što bi stvarno bilo zanimljivo. Da vidimo šta je to beše bilo u pitanju. Generalno i dalje nisu ništa pričali o tome da vrate vendore, stvarno mi je krivo zbog toga, i to non stop pokušavam da, čekajući novu ekspanziju, čekajući neki novi veliki patch, neku novu veliku promjenu da se desi, da kažu evo konačno tražili ste, evo dobili ste, evo i dobro, oto potom, nadam se da će biti u novoj ekspanziji, evo i dobro. Ok, sad da nađemo ovako. Dobili smo dakle novi Battleground, nazvan Ashram, ja ga još uvijek nisam igrao. Dobili smo novu arenu koja se zove Mechagon, ni nju nisam stigao da igram, mada mislim da su još uvijek nisu pušteni, da će tek da budu pušteni. Ali svakako radili su nešto novo na tom polju, jer znate sami, dok god budu radili na tom novom PvP-u, da je naravno počela i nova sezona 3, kako u Mythic Dale-u, Mythic Plus Dale-u Dungeon-u, tako i u PvP-u. I naravno da, svakako su naveli također da War Mode može da bude uključen čak i u Mechagon, što me baš stvarno čudilo. Nekako da se ja pitam, ja bih u bilo kom, da kažem, većem gradu, čak i u Zandalaru, čak i u Kuti Rasu, da može da se uključi, da ne moramo da odemo u Ogrimmar i u Storvin, mislim da možemo da uključimo u nekim sporednim gradovima, ali mislim, znate sami. Što sam još mogao da kažem, da, svakako, što se tiče dakle novog rajda, novi raj treba da izađe 10. jula u Evropi, 9. jula dakle izlazi u Americi, na US Realmima, znači prvo će biti pušten dakle 9. i to je prvo će biti pušten normal i heroic, a kasnije će biti pušten Mythic, naravno Mythic za vrhunske hardcore igrače, mi svako nećemo da radimo hardcore progres, tako da ono. E sad, neki moji utisci celog ovog patcha i ovih dešavanja su sljedeći. Sve ovo već navedeno je dobro, sviđa mi se, ali ja bih sa ovim pustio recimo Battle for Azeroth da bude ekspansija. Zašto? Pa pre svega, dobili smo dakle jedan dobar zanimljiv raid, dobili smo zanimljivu priču, mislim, mogu su oni da stvori još jednu priču koja možda bude isto ovako zanimljiva. Da li je sa Nagom, Azarom ili nešto sa nekim trećim? Jer pazite, tu će doći do susreta Ažare i Silvane i razumete, ima tu mnogo karaktere, mnogo spoilera koji još uvijek mogu da se dese. A treća stvar, pa pazite, mi smo počeli bez novog Battlegrounda i arene, ekspanziju. To se nikada nije desilo, ovo to se stvarno nikada nije. Mislim da se to desilo i u Legionu, nisam siguran. Ali, oni su sad u 8.2 patchu, mogu se da puste, mogu se opet nešto da dodaju, mislim, jesu oni radili, da kažem, Arati i one ostale, da kažem, malo remake-ovi, ali to nije ništa novo, mislim, dajte nešto novo, da ljudi imaju šta da igraju, da ljudi ih nešto ponese u igrici, i tako te neke stvari. Tako da ja mislim da je, da se sad Battle for Azeroth osjeća da je ovako trebao da startuje zapravo, eto. To je da kažem neko moje mišljenje. Tako da, ne znam što bih još mogao da kažem, osim da me čeka brdo posla na polju progresa, znači samog neka, farmovanja, i da od sledećeg reseta koji se dakle zapravo dešava u sredu, mislim da je sreda 12. juli, nakon tog reseta, poveća se zapravo i item level u Mythic Dungeonima, tako da će da ići, čini mi se, do 445 ili 450, ne u Mythic Dungeonima, nego već celokupan item level. Znači, tu će se promijeniti dakle, i u arenu kada kapujemo, i u Mythic Dungeonima od 0 do plus 10, koliko budemo dakle, radili.
Šta bih još mogao da kažem što se tiče ovog patcha? Pa generalno, to su te neke najbitnije informacije. Da kažem, informacije nisu bile, da kažem, nešto mnogo obučnog tipa, ali svakako sam volio da ih prokomentarišem. A svakako nisam jedan od onih youtubera koji će vam praviti gajdove kako se šta se radi, jer prvenstveno, znate sam, ja nemam toliko svog vremena da bih to mogao, ali svakako napraviti jedan video koji bi popričati ovako o nečemu, mislim, i vam i, i meni znači. Neko moje mišljenje, i još uvijek da kažem, još nešto što bih mogao da dodam, jeste da sad ima stvari da se radi. Čak i oni ljudi koji nisu subscribe-ovani, da li ovo pravo vrijeme možda da se vrate, da jeste. Jeste, i imate brdo novih stvari da uradite i nove stvari da vidite, tako da pokušajte. Ja sam u jednom trenutku želio da napravim jednu pauzu, ali naravno zbog nemogućnosti nekih drugih okolnih stvari, naravno započeo sam neki veliki progres, ne mogu sada da ga prekinem, a ostao sam i ne kažem što sam ostao. Znači, stvarno mi se dopada i kao što sam i rekao, imam brdo posla koje moram da uradim i to je to. Što se tiče nekih mojih, da kažem, redovnih aktivnosti na YouTube-u, trenutno sam bio tako na jednoj maloj pauzi, mislim skoro dve nedelje nisam izbacio video klip, ali potom izbacit ću ga, to nema problema. Konačno sam počeo da radim jednom video klipu, mislim ja sam počeo na mnogo video klipova da radim, ali ovo će biti jedan od bitnijih, Outlander projekat, da vam ispričam kako napredujemo, šta se tu zapravo dešava i kakav je rezultat onoga što smo započeli u aprilu ove godine. Društvo, do sljedećeg viđenja. Za sve one koji su prvi put ovde, nemojte zaboraviti da ostavite subscription u kojeg vam se dopada moj content. I za sve one koji su trenutno već ovde, koji me prate od početka, bacite komentar, recite mi neko vaše mišljenje i ostavite mi like. To će mnogo značiti na rastu mom kanala. Tako da, društvo, do sljedećeg vidjenja. Pozdrav!